Jesenja sezona u Palanačkom domu zdravlja počela je sa ciljem da se omoguće što bolji uslovi rada, kako zaposlenima, tako i pacijentima. Ova zdravstvena ustanova ima dugu tradiciju, a trenutno, što se tiče primarne zdravstvene zaštite, brine o građanima sa teritorije naše opštine. Dom zdravlja je zdravstvena ustanova koja pruža primarnu zdravstvenu zaštitu na teritoriji opštine Smederevska Palanka i svojim uslugama pokriva populaciju od oko 52.700 stanovnika. Dom zdravlja ima radnu površinu od oko 4.013 metara kvadratnih na 17 lokacija, što nam malo otežava funkcionisanje obzirom na razuđenost radnog prostora. Moram da istaknem da je to veliki problem jer smo mi i u manjku takozvanog radnog prostora, da smo razuđeni i to nam stvara velike teškoće u funkcionisanju. Što se tiče finansijskog dela, kao i sve zdravstvene ustanove u našoj republici, imamo problema, posebno poslednjih godinu dana, jer odlukom Republičkog fonda i Ministarstva zdravlja smanjen je broj zaposlenih u stomatološkoj službi, tako da imamo 15 neugovorenih radnika na teret sopstvenih sredstava doma zdravlja. Tu se javlja veliki problem, u njihovim isplatama zarada. Kasnimo dosta u tome, obraćali smo se više puta i Ministarstvu zdravlja i Republičkom fondu i Skupštini opštine Smederevska Palanka za pomoć i nadamo se da će se naći neko rešenje za taj neugovoreni broj radnika. Tiče projekata sami koje vi realizujete, trenutno kakva je situacija? Mi smo bili učesnici projekta, DILS projekta, to je unapređenje pružanja usluga na lokalnom nivou i u okviru tog projekta mi smo dobili određena sredstva i implementirali nov softverski informacioni sistem i ovih dana upravo uvodimo elektronski karton. Ovom prilikom ću i zamoliti naše sugrađane za malo strpljenja ukoliko se pojavi mali zastoj u radu, jer to je samo ovih dana dok se to sve ne ustali i ne počne da funkcioniše u svim službama. Od prošle godine mi smo ušli u proces akreditacije zdravstvenih ustanova i poslednjih godinu dana se radi na uvođenju standarda koje ćemo pratiti i u daljem svom radu. Akreditacija je postupak ocenjivanja kvaliteta rada zdravstvene ustanove na osnovu primene nivoa određenih standarda za rad zdravstvenih ustanova u određenoj oblasti zdravstvene zaštite ili grani medicine. Šta mi u stvari dobijemo akreditacijom? Pa akreditacijom mi stavljamo pacijenta na prvo mesto, poboljšavamo kvalitet naših usluga, poboljšavamo lečenje pacijenta, a s druge strane i pružamo sigurnost i zaštitu zaposlenog u zdravstvenom sistemu. Jednostavno rečeno, dobijanjem akreditacije mi dobijemo potvrdu da smo ispoštovali standarde za bezbednost pacijenta i bezbednost zaposlenog u zdravstvenom sistemu. Naravno, da bi dom zdravlja funkcionisao onako kako je potrebno u skladu sa očekivanjima i pacijenata i građana, neophodna je pomoć i podrška lokalne samouprave. Sa čelnicima opštinske strukture nadležni iz doma zdravlja su u svakodnevnom kontaktu. Lokalna samouprava kao osnivač doma zdravlja ima i određene obaveze prema ovoj zdravstvenoj ustanovi s obzirom da je finansijska situacija izuzetno teška, apsolutno svuda, u izvesnoj meri izmirivanje tih obaveza u jednoj trenutnoj fazi stagnacije, naravno uz dogovor i obećanje da kada se ukaže neka finansijska mogućnost, dom zdravlja svakako predstavlja prioritet jer prosto brinemo o zdravlju našeg stanovništva. Gotovo svakodnevno se održavaju sastanci sa čelnicima lokalne samouprave kako bismo ih detaljno i suštinski uveli u celokupnu problematiku koja otežava naš rad i funkcionisanje, tako da zajednički tražimo neka najpraktičnija rešenja. Opštinsko rukovodstvo je nedavno poslalo i dopise nadležnim ministarstvima zdravlja i finansija, kao i Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje, u kojima se traži dodatna pomoć samo za neke od problema i sada
čekamo neke povratne informacije. Takođe, postoje i zajednički projekti sa lokalnom samoupravom, podrška njihova u našem procesu akreditacije, takođe i projekat nadgradnje sprata na centralnoj zgradi Doma zdravlja zbog neophodnog prostora za rad. Mi smo izmešteni iz prostorija koje smo koristili u opštoj bolnici Stefan Visoki i u saradnji sa nadležnim javnim preduzećima smo prošli gotovo sve faze za samorealizaciju, međutim finansijska konstrukcija tog projekta prevazilazi trenutne budžetske mogućnosti i ja verujem da je to samo jedna trenutna situacija. Iskreno se nadam da će se stanje znatno promeniti jer Dom zdravlja pruža zdravstvenu zaštitu, primarnu zdravstvenu zaštitu, svako ko zaslužuje jednu posebnu brigu. Tiče organizacione strukture, da li ima dovoljno medicinskog osoblja koje je uposleno u Domu zdravlja i da li uspevate da pokrijete sve ono što je trenutno neophodno i aktuelno kada već pominjete i taj odnos prema građanima? U proteklom periodu je došlo do određenih izmena u normativima, tako da se taj profil kojim ja rukovodim u znatnoj meri smanjuje, a obim posla je isti ako ne i obimniji. Došli smo u jednu vrlo nezahvalnu situaciju u tom trenutku, međutim naišli smo na razumevanje zaposlenih i jednu iznenađujuće brzu adaptaciju na novonastalu situaciju. To je nešto na što mi ne možemo gotovo nikako da utičemo, jer institucije na republičkom nivou donose te programe i mijenjaju ih, pretpostavljam zbog nekih novih standarda ili mogućnosti koje imaju u određenom trenutku. Ono što je jako važno istaći da Dom zdravlja bez obzira na tešku situaciju koja se nalazi vrlo savesno i odgovorno se obavljaju svi poslovi u interesu naših korisnika, odnosno pacijenata i održivosti naše ustanove na jedan zaista zadovoljavajućem nivou. Jedan od procesa, kao što se moglo čuti i od direktorke Doma zdravlja u koji je ova zdravstvena ustanova uključena, je akreditacija. Akreditacija predstavlja proces vrednovanja kvaliteta rada zdravstvene ustanove. Razlog zašto smo mi ušli u taj proces jer praktično do sada je samo akreditovano nekih 37 domova zdravlja od nekih 160, 170 u Srbiji, je bio taj što smo ipak rešili da u to uđemo u samom početku, da bi videli u stvari da li mi neke stvari radimo dobro ili ne, da bi pre svega videli, znači, vrednovao se naš rad na osnovu nekih standarda koji su odredili neki profesionalci, jer mi znamo često da budemo nekritični, pa kažemo mi sve radimo najbolje. Ajde da vidimo, nek dođe neko drugi sa strane, pa ukoliko neke stvari ne radimo dobro, bar će da nam kaže, to ne radite dobro, to ne radite dobro, to radite dobro, pa ćemo onda da nađemo načina, znači da sagledamo neke naše slabosti i nedostatke i opet možda neke prednosti, da vidimo šta radimo dobro, da bi na taj način praktično povećali i kvalitet pružanja zdravstvene zaštite i da bi na neki način pružili veće zadovoljstvo i pacijentima i zaposlenima. Proces akreditacije se inače odvija kroz proces samoocenjivanja i kroz proces spoljašnjeg ocenjivanja. Znači, standardi i kriterijumi koji su utvrđeni su za kompletno su isti za sve domove zdravlja. Mi se trudimo da uvedemo te, da ispoštujemo te standarde, da uvedemo neke nove procedure, znači sve to, kroz svaki standard, svaki ima nekih 10 kriterijuma, na osnovu toga mi vrednujemo, pravimo te kriterijume, donosimo postupke, procedure i ostalo i to je stvarno jedan ogroman posao jer to je preko 1000 dokumenata raznoraznih, znači fotokopija novih procedura napisanih i ostalo, da se znači kroz tu dokumentaciju uvede neki način rada praktično koji bi trebao da se radi. Akreditacija se radi za timove opšte medicine, dečje službe, službe za zdravstvenu zaštitu dece i žena i specijalističke službe i patronažu. To su kliničke službe, nekliničke službe koje su u podršci, to je laboratorija i pozdrav toga radi se za proces upravljanja, rukovodđenja ljudskih resursa i životne sredine. Tako se formiraju i timovi, znači ima tih nekih 10 timova iz 10 oblasti.
Gleda se da se svaki taj standard ispoštuje, da se donesu procedure za svaki standard, se napišu, da se overe i da se primene, znači da krenu da se primenjuju i na kraju nekog perioda od nekih 6-7 meseci mi sami sebi praktično ocenjujemo šta mi mislimo, u kojoj meri mi primenjujemo te kriterijume. To je period samoocenjivanja. Posle toga dolaze spoljašnji ocenjivači i na osnovu istih tih kriterijuma i dokumentacije i uvida u rad svake službe, znači to je proces praktično koji traje 3-4 dana, oni su u našoj ustanovi, sagledavaju kompletno sve to, daju svoje ocene i onda vidimo da li smo prošli tu akreditaciju i na koji period. Tragedija nije ni, mislim, sigurno da znači proći akreditaciju, ali naš cilj nije samo da mi prođemo akreditaciju, nego je prvenstveno naš cilj bio da vidimo gde smo tačno i kako smo i koje stvari možemo da popravimo.